Dobar dan, ja sam Ana Manojlović i vi gledate Beogradsku hroniku. Jeste počeo vikend, ali vreme je takvo da ne možemo da pobegnemo od vesti. Rat u Ukrajini ušao je u treću nedelju. Sukobi traju, informacije su oprečne. Svaku vest pratimo sa više pažnje nego inače. Pola sata nakon poletanja iz Beograda za Moskvu stigla je dojava o bombi, pa je avion vraćen na beogradski aerodrom. Tamo je Sunčica Maksimović. Sunčice, zna li se više detalja o ovom incidentu? Antiteroristička ekipa MUP-a već treći sat pregleda avion Air Srbije i da li se u njemu zaista nalazi eksplozivna naprava. Svi putnici, njih 209 i članovi posade su bezbedno evakuisani iz aviona i trenutno se nalaze u bezcarinskoj zoni aerodroma Nikola Tesla. Avion se trenutno nalazi na pisti 3000 koja je najudaljenija od zgrade aerodroma. Nalazi se na oko 2 km odavde i to je pista koja je upravo namenjena za prinudna sletanja i vanredne situacije. Avion Air Srbije se uputio ka Moskvi, ka aerodromu Šeremetjevo sa pola sata zakašnjenja danas u 14 časova i 15 minuta, ali je ubrzo stigla anonimna dojava i mailom da je u letelici postavljena eksplozivna naprava. Kako procedura nalaže, ta vest je hitno preneta pilotu, pa je avion prinudno sleteo na aerodrom Nikola Tesla. Antiterorističke ekipe su na terenu i u ovom trenutku nema informacije o tome kada će putnici poleteti za Moskvu. Danas su planirana tri leta za glavni grad Rusije sa beogradskog aerodroma. Prvi je realizovan jutros u 8 časova, drugi je trebalo da bude oko 14 časova, treći planirani let je večeras u 23 sata i 40 minuta. Ovde na aerodromu Nikola Tesla situacija je sasvim uobičajena i ništa ne ukazuje na to da se bilo šta vanredno dešava. Svi dolasci i odlasci se realizuju po redu letenja. Da kažemo i to da je krivičnim zakonikom Republike Srbije za lažne dojave o bombi predviđena zatvorska kazna od godinu dana i novčana kazna do 200.000 dinara. Ana? Hvala ti, Sunčice. Sunčica će pri povratku sa aerodroma svratiti na pumpu, jer od 15 sati u Srbiji važe nove cene goriva, ali i nova pravila. Više o tome ćemo kasnije, a evo šta ćete još gledati za danas. Zašto mnogi veruju da je najlakše biti seljak u Beogradu? Proveravamo zašto i poljoprivrednici u Beogradu strahuju od poskupljenja hrane. Hoće li od sutra iko smeti od vas da traži da stavite masku na poslu, prevozu, tržnom centru? Crtežima protiv lažnih pilula za sreću. Zašto je Ana Stojković odlučila da podeli posetiocima svoje izložbe uputstvo za upotrebu? Pre tačno dve godine Svetska zdravstvena organizacija proglasila je pandemiju korone. Toga dana u svetu je bilo 7.728 novih slučajeva. Najviše ih je bilo u Italiji. U Kini je u tom trenutku bilo više od 80.000 inficiranih. Danas ih je 555. Vi gledate kako se kretao broj zaraženih u svetu od početka pandemije do danas. Od marta 2020. ovim virusom zarazilo se skoro 500 miliona ljudi, a umrlo je čak 6 miliona. Danas, dve godine kasnije, mnoge zemlje ukidaju zaštitne mere. Međutim, i svetske zdravstvene organizacije upozoravaju da je pandemija daleko od gotove. Tome u prilog idu i vesti iz Italije i Austrije, gde je zaraženih i po nekoliko desetina hiljada u jednom danu. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je u 24 poslednja sata zaraženo 2230 ljudi, a preminulo je 19. Od početka pandemije u Srbiji je od korone preminulo 15.552. Od sutra se u Srbiji ukidaju COVID propusnice i ograničenje broja ljudi u zatvorenom prostoru. Krizni štab je saopštio da će maske ostati na nivou preporuke. Šta to tačno znači? Da li ćete od sutra i gde nositi masku? Maske u zatvorenom od sutra nisu obavezne, ali se njihovo nošenje preporučuje. I šta ćemo sad? Pitaju se oni koje i dalje brinu visoke brojke zaraženih koronom u Srbiji. Svi se slažu u jednom, kao i do sad. To bi baš trebalo da se nosi, zato što tu je skup ljudi, tu ako se gde prenosi ta infekcija, tu se prenosi. Koliko ćete još da nosite masku? Pa videću sve situaciju kako bude.
ali za sad nosim još. Ipak idem u školu, tako da zaštita je zaštita. Najveći broj građana neće odustati od nošenja maske u vozilima javnog gradskog prevoza, iako je to lična odluka. Bar dok ne stigne drugačije tumačenje nadležnih. Maske u buduće neće biti obavezne ni u pozorištima, bioskopima, na koncertima. Sutra na premijeri predstave Godine vrana u Narodnom pozorištu, posle dve godine, biće zauzeta sva sedišta. Može tako jer je krizni štab doneo odluku da se više ne ograničava broj ljudi na kulturnim, sportskim i ostalim dešavanjima. Ostaju maske, ostaju ostale mere predostrožnosti i pažnje. Maske nisu samo neposredna zaštita, nego su i poruka drugima i drugima iz publike da se vodi računa, da vodimo računa jedni od drugima, što mislim da je jako važno. Nisu obavezne, ali resorno ministarstvo preporučuje da đaci i nastavnici i dalje nose maske, da se nastavi pojačana primjena mera opšte i lične higijene, provetravaju učionice. Ipak, popuštanje mera ne važi za sve. Bez maske se ne može ući ni u jednu zdravstvenu ustanovu. Kad se kaže da nosite masku, a niste obavezni, znači vi možete ući u bilo koji tržni centar, na pijacu zatvorenog tipa, u restorane, u razne objekte koji imaju neku manifestaciju, možete ući sa maskom i bez maske. Onaj koji uđe bez maske rizikuje sam da dobije COVID, onaj koji nosi masku, on sam sebe štiti. U Beogradu su pre desetak dana zatvorene dve COVID ambulante koje su radile i noću. Bolnice izlaze iz COVID sistema. Ipak, broj zaraženih danima je oko 2000. Brojka koja nas opominje da ne bi trebalo da se opuštamo. Oni koji brinu o zdravlju sigurno neće. Ipak, lekari u narednih desetak dana očekuju blagi porast zaraženih. Kad je neka mera preporuka, znači da nema kontrole i kažnjavanja. Sada, najveći kontrolori postajemo mi sami. Kada neko kaže Beograd, pomislimo na noćni život, grad, pozorišta, bioskope. Da li biste mi poverovali kada bih vam rekla da je više od polovine Beograda poljoprivredno zemljište? Znate li koliko Beograd godišnje pojede hrane, a koliko je proizvede? Privredna komora Srbije nam je dostavila podatke, pa da pogledamo. Dakle, čak 70% teritorije Beograda je poljoprivredno zemljište. Poljoprivredna proizvodnja organizuje se u oko 60.000 zemljoradničkih gazdinstava. Imamo 160 sela i oko 40 zemljoradničkih zadruga. Da pogledamo sada koliko hrane pojedemo godišnje u glavnom gradu. Pojedemo oko 130.000 tona hleba, 16.000 tona brašna, 85 miliona litara svežeg mesa, 26.000 tona svežeg mesa, ono su bili litri mleka, 24.000 tone šećera i 18.000 tona ulja. E da vidimo sada koliko Beograd hrane proizvede. Stavili smo ovde sa desne strane da biste mogli da uporedite. U Beogradu se proizvede manje nego što se pojede hleba, tačnije 90.000 tona hleba i peciva, ali zato proizvedemo više nego što trošimo brašna, 100.000 tona. Malo manje mleka proizvedemo nego što ga popijemo, 80.000 litara konzumnog mleka. Proizvodimo više mesa nego što potrošimo, 45.000 tona. Šećera proizvedemo skoro duplo više nego što zaslađujemo kolače i kafu, između 40.000 i 50.000 tona. I proizvedemo oko 1200 tona sirovog sojinog ulja. Ovo ovde su brojevi. Da vidimo sada kako oni izgledaju kada se pretvore u svakodnevni život u Beogradu. Gosti Beogradske hronike su vršilac dužnosti gradskog sekretara za poljoprivredu Savo Pavičić i Aleksandar Bogunović iz Privredne komore Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste došli i hvala vam što ste podelili sa nama ove podatke. U brojkama nekako izgleda da proizvodimo više nego što potrošimo. Da li to sada znači da bismo i u praksi mogli da budemo mirni i da ne zavisimo apsolutno od izvoza, da imamo koliko nam je dovoljno? Pa prvo, kada govorimo o brojkama, one se vezuju za sedišta firmi. Dobar deo sedišta firmi koji proizvode u pogonima van Beograda se prikazuje kao da su u Beogradu, tako da to može da stvori pogrešnu sliku. Suština cele priče jeste koliko Beograd troši. To je ipak možda mnogo važniji podatak s obzirom da
Ovde živi skoro 2 miliona stanovnika, dobar deo stanovništva Srbije, značajan turistički potencijal imam i potrošnju. Tako da je velika potrošnja u Beogradu i podaci nisu toliko ni važni koliko je važno koliki je tu potrošački deo naše države. I koliki je to potrošački deo naše države? Pa evo, kažem, 2 miliona stanovnika samo kada gledamo stanovništvo, gledamo dakle, i sedišta firmi, dosta hotela, restorana, kafića, velika je posećenost i stranih turista i tranzitnih turista. Dakle, sve to utiče na potrošnju ulja, brašna, to ide kroz restorane, jako velike količine. Tako da nije možda pravi pokazatelj. I ovde fali, recimo, podatak 100.000 tona povrća, što je možda jako važno kada pričamo o, recimo, perspektivi ovih poljoprivrednih gazdinstava koji su u okruženju Beograda, recimo 40.000 tona voća. To su, recimo, toliko ovo tržište troši. I to kad kažemo, recimo, 40.000 tona voća, to nije uopšte malo, s obzirom da smo izvoznik i proizvođač, ali kad pogledate, dosta toga se i troši na ovom tržištu. Koliko je, po vašem iskustvu, teško biti seljak u Beogradu? Pa seljak u Beogradu nije toliko teško biti kao u osnovu, baš zbog ovih količina koje se potroše u Beogradu. I mi se trudimo kao grad da subvencionišemo poljoprivrednu proizvodnju u Beogradu. Mi smo samo u zadnjih 7 godina sa 20 miliona dinara došli na 240 miliona subvencije poljoprivredne proizvodnje u Beogradu. Pričat ćemo mi i o subvencijama. Da li je istinito to kada kažu lakše je seljacima koji su bližu Beograda nego onima koji se nalaze recimo na jugu? Pa je lakše, sigurno. Lakše je infrastruktura, tržište i klimatski uslovi. Beograd ima izuzetne klimatske uslove za poljoprivrednu proizvodnju. Što se tiče i podrške grada, svih centara, to je... I to možda bude onako, zavisi čime se bave. Čime se bave. Ako se bave... Je jako široka, da li je... Da li je... Ako se bave voćem, povrćem, tu su i hladnjače velike i izvoze dosta. Veliko tržište, pijaca, 30 samo u Beogradu. Dakle, da ta zavist i to lakše i ovim u Beogradu pa, i nije baš u potpuno... Zavist u svojom, nije nigde lagano. Poljoprivrednicima imamo svojih problema od fabrike pod otvorenim nebom, do viška proizvoda, do cena, do ulaganja. Generalno gledano, nijedan poljoprivrednik nije lako. Nije lako, ali mi se trudimo da mu olakšamo kroz posticaje, kroz edukacije u saradnji sa Poljoprivrednim fakultetom. Održavamo i besplatne obuke što se tiče voćarstva, pčelarstva, organske proizvodnje koja je sad u povoju i sve više zastupljena. Nastavit ćemo razgovor. Ajde sada kada smo vidjeli da im nije lako, mi smo otišli na teren. Otišli smo u Veliko selo i tamo je moj kolega razgovarao sa seljacima pa da vidimo šta njih muči pa ćemo se vratiti u studiju pa i porazgovarati o njihovim mukama i brigama. Pola sata vozili smo se traktorom do plastenika porodice Vukojević u Velikom selu. Za to vreme prošli smo pored desetine hektara pod plastenicima u kojima meštane ovog naselja gaje povrtarske kulture. Za sezonu se, kažu, pripremaju uobičajeno, nadajući se da troškovi proizvodnje neće znatnije porasti, odnosno da neće morati da dižu cene toliko da bi ostali bez kupaca. Što se tiče rotkice, otprilike za 20-ak dana će ova naša rotkica stići za prodaju. A što se tiče ovoga drugog, to će malo i da kasni. Kakvu godinu očekujete? Pa, sa shodno situacije ovoj, pravo da vam kažem, ne nadamo se nečem najboljem. Vidite, sve skače. Gorivo, repromaterijal, kako će to da se odrazi na nas, to stvarno ne bi znao unapred da kažem. Ili ovo je sad opšti haos. Iako je povrtarstvo dominantno, jer se u ataru Velikog sela na oko 600 hektara proizvede skoro trećina povrtarskih proizvoda za beogradsko tržište, ima i oni koji se bave voćarstvom, brige su im slične. Ja sam neki dan išao kupio đubrivo, prošle godine sam plaćao 1.500 dinara, sad 3.250 dinara za đubre da bi visto što sam stavio đubre, da bi to biljka opstala. Znate šta se dešava u Rusiju, teško da će da se uopšte može nađe kupac da se proda trešnje. Tako da smo u paradoksu i tamo ili ovamo. Da će da podignemo cenu ili da spustimo cenu da prodamo pa bilo kako. Mogu samo da nagađam, ja, moja pretpostavka negde od prilike oko 30% da poskupi sve to, 35%. Oni čije parcele se nalaze blizu Dunava, a takvih je mnogo, kažu da zbog velike verovatnoće da se plastenici nađu pod vodom i osiguravajuće kuće izbjegavaju da ih osiguraju. Osim toga, država sprovodi eksproprijaciju više od 100 hektara za izgradnju velikog postrojenja za prečišćavanje vode, tako da će to, ali i činjenica da se mlađi sve ređe odlučuju za bavljanje poljoprivredom, uticati na proizvodnju u budućnosti.
Čuli smo šta su njihovi problemi i prognoze da će poskupiti 30% do 35%. Koliko je realna ta pretpostavka? To je jako teško reći. Prošle godine već sve otišlo 30% u proseku, neke stvari i preko 50%. Ovi videli smo za nedelju dana koliko su na svetskim berzama otišle žitarice. Naravno, cena inputa igra veliku ulogu. Čuli smo, cena đubriva je 3 puta veća. Ona je vezana za cenu gasa. Bitno je da ga ima i da država radi na tome, da su obezbeđene već dovoljne količine đubriva. Cena jeste nešto veća nego što je bilo sad konkretno, jeste 3 puta veća, azotna đubriva jesu. Što se tiče energenata, to zavisi kolika će nam biti cena. Mi još uvijek imamo tu cenu koja je pod kontrolom. Dakle, kada budemo imali cenu energenata, znaćemo koliko će biti cena finalnih proizvoda. Znači, sasvim sigurno, cene su već otišle gore. Ono što je isto važno da kažemo, jeste jako važno, imali smo 2 različita primjera proizvođača. Dakle, jedno je da li ćete proizvoditi manje količine i plasirati na pijaci, na svoje tezgi, ili ćete davati jednom, dva restorana, ili imate neku veću površinu, pa zavisite, dajete nekom prerađivaču, nekoj industriji. Totalno su različite načini privređivanja i uopšte ugovori koji mogu da naprave samim tim i prihodi koje će i cene da ostvare. Dobro, ali svakako to 30% nije malo koliko je... A to je provizorno, teško je sad reći tačno 30%. Mislim, pitanje možda ne bude ništa. Čuli smo i to nije prvi put da čujemo u ovoj emisiji da je veliki problem to što osiguravajuće kuće neće da ih osiguraju. Neće da osiguraju za ono što ih najviše brine ili su ta osiguranja vrlo nepovoljna? Pošto se tiče osiguravajućih kuća, mi tu ne možemo da utičemo i da pomognemo mi kao grad. Mi imamo, što se tiče osiguranja, pomoć pri Beogradu. To je savjetodavna služba Beograda koja je u Mladenovcu, gde je 30 savjetodavaca. Imaju i ljude koji savjetuju za osiguranje. Sad, to što neće da osiguraju... Da. Trebali bi da osiguraju poljoprivrednu proizvodnju, samo verovatno procenjuje rizike. Ali kada oni neće, to znači da je visok rizik i da postoji mogućnost da im se to desi, što njima svakako otežava položaj. Postoji neki drugi način da im se pomogne? Pa nema, mislim, za osiguranje je to. Oni procenjuju rizik koji može da nastane i u skladu sa tim se definiše i kolika može da bude odšteta, odnosno koliko će da plate. Tako da država je tu i grad su dali podsticajna sredstva na osiguravajućim kućama je da daju finalni odgovor. Da li tu mogu da pomognu subvencije? Jutros je počela isplata subvencija poljoprivrednim proizvođačima. Oni će dobiti 8.000 dinara po hektaru, a ukupno će biti podeljeno 125 miliona evra. Ako grešim, vi me ispravite. Za šta su sve te subvencije? Ko može da konkuriše, pod kojim uslovima i koliko to može da im pomogne? Ovo što vi govorite, to je kod ministarstva 8.000 nacionalnim merama. To je kod ministarstva za po hektaru za poljoprivredu 8.000 dinara. Pa to su subvencije, mogu da im pomognu toliko da im olakšaju malo proizvodnju. Nisu to jedine subvencije. To nisu jedine subvencije, to su nacionalne, a grad ima svoje subvencije koje sam već napomenuo ove godine. 240 miliona, 2 miliona evra smo odvojili u odnosu na subvencije koje su, kažem, bile pre... Ovdje je možda dobar podatak da je ovih 8 miliona duplo više nego što je bila prethodne godine. 8 hiljada je duplo više, bilo je 4 hiljada, sad je povećeno na 8 hiljada. A ko može da konkuriše i za ove gradske? Za gradske mogu da... I za šta sve mogu da konkuriše? Jel su li to traktori, mašine za proizvodnju? Za gradske postoje mogu da konkurišu svi poljoprivrednici sa teritorije grada Beograda koji imaju prebivalište na teritoriju grada Beograda i koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo na teritoriji grada Beograda. Na tih 240 miliona raspisali smo 5 javnih poziva u ponedeljak koji traju mjesec dana do 1. aprila. Raspisali smo javni poziv za mehanizaciju za nabavku traktora. To je 100 miliona za nabavku 100 traktora. Maksimalni iznos je po 1 milion dinara. Drugi javni poziv je za nabavku poljoprivrednih mašina, 30 miliona. Maksimalni iznos je do 400 hiljada subvencionično, to su bespovratna sredstva. Za voćarstvo i povrtarstvo 35 miliona. 45 miliona smo odvojili, to su protivgradne mreže tipa stanici što su u Velikom Selu, sistemi za navodnjavanje. Što se tiče pčelarstva, ove godine smo... Dobro, dakle, nije kao što smo rekli da im nema pomoći. Ima pomoć, pa mi pomažemo. Može svakako da pomogne, neće da ih osiguraju, ali svakako... Beograd maksimalno pomaže. Što se tiče pčelarstva, 35 miliona. Mi imamo u Beogradu 2000 registrovanih pčelara, 70.000 košnica. Pomažemo im svake godine. To je otprilike dobio po 1000 eura. Koliko ih se do danas prijavilo, ako ste u ponedeljak? U ponedeljak, pa tek je raspisan. Znači, prijavilo se ga ja kad sam pošao, bilo je 100. Obično se prijavi 2.500 ljudi na subvencije grada. I to su subvencije koje mi subvencionišemo 80%. Poljoprivrednih samo 20%. I to su sigurne subvencije zato što može da konkuriše sa predračunom. Kad se izađe rang lista, vidi se ko je prošao, ko dobija, ima 35
ima 45 do 60 dana da nabavi. Čim nabavi, komisija izađe, ustanovi da se nabavljeno. Znači, bih reći da su to komplementarne nacionalne merama. Tako da, znači, ne može, da, ko konkuriše kod nas, ne može normalno da konkuriše za traktor na nacionalnim merama, ali može za nešto drugo na nacionalnim merama. Tako hvala da, vam mogu što da ste bili na jedno i na drugo. Gosti Beogradske hronike. Naš zaključak jeste svakako da im nije lako, a vi gledajte kako da im pomognete da im bude lakše. Postoji samo jedna legalna deponija građevinskog otpada u Beogradu. Nalazi se u Vinči. Zbog toga smo poslali ekipu čim ste nam javili da se u Krnjači stvara nova deponija na Pančevačkom putu. I zaista, deponija je nikla u sred naselja, a kamion koji je krenuo da istovara šut predomislio se kada je video našu ekipu. Gomila betona i građevinskog materijala u krugu od nekoliko stotina metara. Građanima koji žive u ovom delu Krnjače, pored Pančevačkog puta, stigla je do samih kuća i dvorišta. Kažu da je reč o nelegalnoj deponiji građevinskog otpada. Dok je naša ekipa bila na licu mesta, jedan kamion sa otpadom je došao na deponiju, ali je vozač, kada je video kameru, odustao od istovara, okrenuo se i otišao. Ali kada ne vide kamere, to izgleda ovako, kao na snimku koji su nam pre nekoliko dana poslali građani koji žive u blizini. Imamo problem ovde sa izvesnom nekom firmom koja tu je nazad dvije godine, znači nas zatrpava, videli ste i sami, sa raznoraznim otpadom tu. Znači, buka, kamioni, bageri, utovarivači, tu ima male dece, znači ne možemo da izađemo više normalno, ne možemo da funkcionišemo. Mi smo ovde već, znači, najmanje 25 godina koje tu je, mi smo, znači, radnici od veterinarskog, od BIM Slavije, koji smo tu dobili neke te stanove, ove magacine za adaptaciju, pa to otkupljivali, ali problem zemljište. I sad se pojavljuju ta gospoda da su oni vlasnici zemljišta i da mi tu nemamo šta tražiti. Konstantno se dovoze razni kapaciteti, razne sirovine, znači beton, metali i tako dalje, tako dalje. Zatrpani smo, najviše nas plaše, znači neumerena vožnja, jer se zaleću, znači, kamionima, deca ne smeju da izađu na ulicu. Postavlja se pitanje malo higijene, šta tu sve ima, da li je razgradivo. Kako tvrde, obratili su se na nekoliko adresa za pomoć, ali bez uspeha. Njihov zahtev je da im neko nadležan pomogne i ponudi neko rešenje. Vlasnik firme pristao je da svoju stranu priče ispriča pred kamerom, ali je zapretio tužbom ako emitujemo snimak parcele. To nije divlja deponija, vi ako ste pogledali, to je lager. Naša firma se bavi građevinskim radovima, mi lagerujemo, to je šut, nije šut, nego je šljunak i betonske, odnosno behaton ploče, koje će kasnije selekcijom da se koriste u gradnji. Vlasnik firme tvrdi da je plac njegov i da ima pravo da ga koristi u skladu sa svojim potrebama, a da su kuće na tom placu bespravno napravljene. To je prvo privatno vlasništvo, drugo građevinsko zemljište. Ova zona je predviđena za industrijsku namjenu. Slučaj je stigao i na sud i, kako tvrdi, pravni problemi datiraju od početka 60-ih. Taj proces je na sudu. To su nasljeđeni problemi još iz tog perioda. Oni su dobijali neki nužni smještaj od nekih firmi koje nikad nisu bile vlasnici te parcele. U evidenciji katastra u vezi sa ovom parcelom zabeleženo je da je u toku spor pred Upravnim sudom u Beogradu i da je pokrenut postupak za promenu nosioca prava na zemljištu. Stručnjaci kažu da kod nas slučajevi nelegalnih deponija građevinskog otpada nisu usamljeni, već sve češća pojava. Osnovni problem stvaranja deponija građevinskog otpada je nepostojanje zakonske regulative koje bi to regulisala. Nije samo potrebno menjati zakon o upravljanju otpadom, već je potrebno izmeniti zakon o izgradnji i prostornom planiranju i da firme koje se bave određenom vrstom poslova budu obučene za tu vrstu poslova, odnosno edukovane, a opšte je poznato da mi nemamo školsku spremu za to, a inače građevinskog otpada nema nigde u svetu. Teško je nabrojati sve deponije građevinskog otpada u Beogradu, ali po evidencijama nadležnih, većih ima 15. Stručnjaci upozoravaju da takve deponije mogu biti opasne zbog različite kombinacije materijala. Iz grada smo dobili informaciju da će već sutra inspekcija izaći na teren.
Ostajemo u Krnjači i ova priča je neverovatna. Početkom nedelje beogradska policija uhapsila je tamo 75-godišnju ženu zbog sumnje da je proizvodila i prodavala drogu. Pretresom kuće, pomoćnih prostorija i dvorišta pronađen je heroin, vagica za precizno merenje, 168.000 dinara i 1.175 evra. Starija žena koja je uhapšena pod sumnjom da je prodavala drogu nikako se ne uklapa u stereotip o dilerima, ani bakama. Ja imam unučad, imam sine, imam čerku i sad neko da uzme moje unuke, tri imam, da ih izdrogira, a ja se mučim za njih. Gledam svoje posle, idem na posao, da idem privatno i tako. Prvo kreće iz osnovne škole. Znači najviše dilera ima oko osnovne škole. Muškarac u 20. ili 30. godinama, slabijeg obrazovanja i imovinskog statusa i neoženjen, takav bi bio fotorobot osobe koja se bavi kriminalom. Zato je ova priča o sumnjičenoj baki dileru privukla ovoliko pažnje. Tako da je pogrešno zaustaviti priču na tome i insistirati na tome da je određena osoba učinila krivično delo, a naročito praviti oko toga senzaciju, baš iz razloga što se radi o nekome ko je atipičan učinilac, potencijalni učinilac krivičnog dela. Kažemo tipičan zato što se radi o osobi ženskog pola koja je u starijoj životnoj dobi i to je nešto što se nikako ne uklopa u taj stereotipnu predstavu kakav učinilac dela u vezi sa drogom treba da bude. Organizovane kriminalne grupe zato i koriste one koji su najmanje sumnjivi, žene pa i decu. Bilo je i slučajeva hapšenja starijih osoba zbog interkontinentalnog šverca narkotika. Nikada ne treba zanemariti ni da pojedinac koji uđe iz ovog ili iz onog razloga, slučajno splet okolnosti i tako dalje, da i taj ekonomski moment ne igra ulogu. Naravno, to je uvek složena jedna, da kažem, priča. Više tu faktora igra ulogu. Ponekad je to, eto, možda poznanstvo ili blizina nekoga koji je već deo te priče u vezi sa drogom, pa onda, jel tako, zbog svih tih okolnosti neko prosto uđe u čitavu tu priču. U nekim zemljama postoje i baze podataka o registrovanim starijim osobama koje zbog teške materijalne situacije prodaju lekove koje dobijaju kao terapiju kako bi zaradili za život. Crno-bele slike neraspoloženih žena i još nesrećnijih muževa pored njih i uplašene dece. Onda te žene popiju pilulu, svet dobije boju, a one se smeju i svi njihovi problemi nestaju, a srećni su i muževi i deca. E, upravo jedna takva reklama inspirisala je moju večerašnju gošću da napravi svoju prvu solo izložbu. Uz nju dobijete i uputstvo za konzumiranje. Ana Stojković, akademska slikarka, je u studiju. Ona je trenutno na master studijama Fakulteta likovnih umetnosti. Dobroveče. Dobroveče. Ovo nije vaša prva izložba, ali zašto baš ova tema? Pa ova tema se nekako nametnula kao nešto što je dominiralo u nekom trenutku mog života, da sam primetila količinu medijske propagande usmerenu, znači, na lekove, razne medikamente koje pojačavaju raspoloženja i uopšte na količinu lekova i pilula koje koristimo i koji su nam tako zvano potreb. Da, bila je jedno vreme i ta pilula sreće, čini mi se, ili da povećava hormon sreće, ne znam tačno kako. A jeste, kako mene je to konkretno ta reklama inspirisala, to sam stavila u tekst, u katalogu, gde je meni to, obratila sam pažnju na to da vraća samopouzdanje, pa mi je to konkretno se učinilo kao nešto problematično, kako može da postoji nešto što vraća samopouzdanje da bude zapakovano u pilulu, da li je to uopšte moguće. Što bih rekla, ako je reklamu, onda je sigurno tačno, ne može da ne valja. Da li, rekli ste mi da je to bilo u jednom trenutku u vašem životu, da li ste vi posezali za lekovima ili da li olako posežete, boli me glava, popijem tableta da, za glavu, da, imam grip, pa pijem? Da, konkretno, znači iz ličnog iskustva, baš eto, ja sam te banalne lekove, mislim za prehladu ili analgetike, svakodnevno konzumirala. Pa sam onda počela malo da iščitam ta i uputstva i mislim shvatila da ne može tek tako, da bi to trebalo samo par dana, jer postoji, mislim, niz opasnosti iz toga da se navučem uopšte prvo fizička zavisnost, a drugo psihička zavisnost oslanjena, znači isključivo na takav vid rešenja.
Zašto ste izabrali da to bude crtež i zašto baš tako velikih formata? Pa ja sam tim velikim formatom htjela da sugerišem na tu dominantnu ulogu koju imaju pilule u našem životu, da oni budu kao nešto što je veće od nas, a crtež je, mislim, likovna tehnika kojom se ja bavim i konkretno tim odsustvom boje ili tim formama i ponavljanjem sam htjela da sugerišem malo i tu količinu i uopšte tu obuzimajuću ulogu koju imaju i anksioznost koju osjećamo kada smo uopšte u prilici da konzumiramo nešto. Jeste, to ste dobro rekli, odsustvo boja, crno, belo, sivo, ali jeste. Ima tu i neki tračak nade, ima tu i jedna skulptura. Šta je? Pa ja sam njom htjela da kažem kao, mislim, svetlo koje nam je kao nada neka, da eto, kao, polažemo nadu u takvu vrstu rešenja. Ajde sada da ne kažemo šta je ta skulptura, neka odu pa neka pogledaju. Nego zanimljivo je da su slike nastale za vreme pandemije, a pre izbora pesme za Euroviziju. Mora li umetnica da bude zdrava? Pa, mislim da je danas presija na svima da budu zdravi, pritisak, da svi budemo konstantno okej, da dobro funkcionišemo. Tako da nemamo vremena da se ozbiljnije pozabavimo sobom i problemima, jer smo konstantno pod pritiskom. Mislim da zato i ljudi posežu za tim instant rešenjima kako bi uspjeli uopšte da funkcionišu u ovakvom sistemu. I zbog toga je vaša izložba zaista dragocena. Hvala vam što ste bili gošća Beogradske hronike. Hvala. Preporučujem svima da je vidite. Hvala. Da vidimo sada da li je Sunčica stigla do pumpe. Gorivo je od pre nepuna 3 sata skuplje na svim benzinskim pumpama. Zabranjena je prodaja van rezervoara. Ima li gužvi Sunčice? Jeste stigli? Stigli smo do benzinske pumpe kod Zmaja na autoputu i kao što možemo videti na obe pumpe u smeru ka Nišu i u smeru ka Šidu nema gužve situacije, rekli bismo sasvim uobičajena. Na svih 200 pumpi u Beogradu gorivo je danas poskupelo. Benzin za 5 dinara, dizel za čak 8. Pa su tako nove cene za bezolovni benzin 176,3 dinara, a dizel za litar košta 187,7 dinara. Uredbom Vlade Republike Srbije propisano je da će se cene usklađivati svakog petka u 15 časova, a pumpe će moći da ih primenjuju odmah. Ipak u praksi, kako saznajemo, potrebno im je oko 15 minuta da bi nove cene uneli u sistem. U resornom ministarstvu trgovine objašnjavaju da usklađivanje cena podrazumeva da će one moći da budu i niže, ali po svemu sudeći u narednom periodu gorivo će biti skuplje. Što se tiče saobraćaja i ovog petka ima gužve na ulicama glavnog grada, povećan broj vozila na Gazeli u smeru ka Nišu, zatim na Brankovom i Pančevačkom mostu u smeru ka centru grada. Prema podacima Uprave saobraćajne policije u Beogradu se od jutros dogodilo oko 40 saobraćajnih nezgoda, srećom bez teže povređenih. Savetujemo i vozačima i pešacima da budu pažljivi u saobraćaju. Ana? Hvala ti, Sunčice, skuplje gorivo, uskoro skuplja hrana, od vesti ne možemo pobeći. Možda ćemo i saznati kako je bespilotna letelica težine borbenog aviona napravila krater od 3 metra u Zagrebu. Kako je preletela Mađarsku i Hrvatsku, a da je niko nije primetio. Detalje o svemu ovome pročitajte na našem portalu. To su nam najčitanije vesti danas. Ipak, ne možemo se svega plašiti. Ima života i pored pandemije i rata. Pred nama su sunčani i prohladni dani, osmeh na lice i uživajte u vikendu. Vidimo se ponovo u ponedeljak.